a nešto malo dalje, nekih 300 metara, možda i manje, Pančevački put. Na obali grada Šačke reke. Tu su psi. Ovdje ne treba ništa da se kaže. Sve se vidi. Evo, pogledajte. Pašarska roba. Pančevački put. Šta reći, kako beš ono, šta reći, a ne zaplakati. Nije lako ni ovima. Ne između dva prozora. Ne si se ne zamagli za to što ne drži baš dobro. Nije lako ni ovima na ovoj temperaturi. Ja sam baš našao sad. Kažu na Pančevačkom putu kupuju i ove srodne zvezde. Trenerke. Kafa se kuva. Trgovina cveta, rasprodaje. Ide li? Pa ja ne idemo sad. Da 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 mogu. To je to. Evo, to je roba. To je roba. Svuda sniženje. To je to. Tu su gori. Pa kude si doleli si? Kude si doleli si? Ovakve tezge su mi interesantno uvijek bio.